Šta mislite o kombinovanoj nastavi? Pa nije zahvalno. Znači, nije zahvalno za decu. Je li ovo vaš sin? Jeste. A ide on u školu? Ide. On je đak drugog razreda i oni trenutno idu redovno. Spada u generaciju, znači, koja nije imala online nastavu, ali mi zato ćerke idu u srednju školu i dosta su izgubile. Mislim da bi trebalo da nekako ipak posećaju časove. Što se tiče mene, ja sam završio školu za sad bolje online, jer zbog COVID-19 naravno. To mi se uopšte ne sviđa. Mislim da treba da idu normalno, e sad deca naravno teško se razboljaju, pa mislim da njima ništa ne može da se desi, jedino profesorima koji nisu vakcinisani. Tako da mislim i deca treba da idu u školu, normalno. Mislim da je neophodna, znači zbog ove trenutne situacije koja nas je zadesila, zbog rasterećenja, jer masovno oboljevaju i deca i stariji, tako da neophodno je distancirati malo decu, da što bude manje gužve u školama. Na kompjuteri, to je dobro na kompjuteri, na onaj što ide, ali bolje ovako na tablu, na kredu. Pa više možda se nauče na kompjuteri, ne znam. Ja nisam za kombinovanu nastavu. Najbolje je da se ide u školi, ono klasičan metod, standardno i tako, šta da vam kažem. Ne, smatram da nije baš pogodno ovo za, i kako za studente, tako za đake u osnovnoj, srednjoj školi.